Poštovani Saša, imam tri pitanja za Miroljuba. Prvo, Miroljub je govorio o pet kategorija žena. Ja sam bila bludnica, kamenjarka, govedo, dobro, sve najgore do svoje 21. godine. Tada je Bog umešao svoje prste i onda sam čula za Bibliju i za Boga. Molim Boga da mi pošalje muža koji je sluga Božji, kao i ja, nekad izgubljena ovca. U koju kategoriju žena pripadam ja prema vašoj mišlji? Pa ako ste se, draga gospođice, okrenuli Bogu, onda spadate u kategoriju Božih ćeri koje su na Božoj strani. Ona osoba koja je radila loše stvari, to niste bili vi, to je bila neka druga osoba koja je umrla, vi ste sada novorođeni i ne treba da pričate, ni da se podsjećate, ni da razmišljate o tome šta je radila ta druga osoba. To je biblijski koncept. Ako budete radili na sebi, bit ćete velika žena, kao što je bila Rava iz Jerihona, koja je isto bila problematična. Možda budete kao Ruta Moavka, koja je bila od jednog od, kažemo, najgorih naroda, koji su nastali kada su Lotove ćerke imale odnos sa svojim ocem. Kad ste pomenuli Rutu, drugo pitanje, možete li više nešto reći o ženskim uzorima iz Svetog pisma, o Ruti ili Esteri? Pa možete da čitate te biografije pa da vidite kakve su to bile ličnosti. Moj omiljeni lik iz Biblije, ženski lik, je Avigeja ili Abigail. To je ona žena koja je spasila svoj dom tako što je izašla pred Davida. Ona je bila udata za nekog buzdovana. Moguće da taj čovjek nije bio buzdovan kad se ona za njega udavala, ali posle se deformisao, postao materijalno vrlo bogat, ali karakterno se jako iskvario. On je bio ranije prijatelj sa Davidom i onda kada je David bio progonjen od strane Saula, David je bio sa svojom ekipom, sklanjao se od Saula da ga ovaj ne ubije i onda je poslao svoje ljude kod Avigejnog muža, zaboravio sam kako mu ime bilo, koji je bio njegov prijatelj. I zamolio ga, ovaj je bio bogat, da mu spremi malo hrane za njega i njegove ljude. A taj čovjek nije hteo da pomogne Davidu. Rekao je nešto u stilu, ko je David, ko je taj pas, ne znam ja za njega. Jer nije teo se zamera sa Saulom, kao što ja da pomožem Davidu, pa sutra da mi dođe da nekog to prenese poruku Saulu, pa ja da nagrabusim. Saul je bio tada izraelski car. I ova dva Davidova čoveka su otišla kod Davida da mu prenesu poruku. A Avigeja, žena od tog buzdovana, je čula taj razgovor. I bila je dovoljno pametna da je znala šta će da se desi. Ona je imala priliku da upozna Davida i znala je kakav je on čovjek. I ova dvojica kad su došli kod Davida, i kad su mu rekli šta je ovaj rekao, David je podigao ekipu i krenuo da mu zatre i seme i pleme. Da ga spali. I Avigeja znala šta će da se desi. I onda kad su ova dvojica otišla, ona je brzo pozvala svoje sluškinje i rekla, brzo natovarite kamile sa ovim hranu, natrpala ko za svadbu. Brzo, najbrže. I ove skočile sve. Razumiješ, to je bilo uveče, u noć. Možda su ove žene ispavale. Ona ih je digla sve na noge, brzo da se obuku, skupile hranu. Uzbuna. I natoverili na kamile i krenuli su u smeru odakle su otišle ova dvojica. Odakle su otišle? Gde su oni otišli? Oni su otišli prema Davidu. I oni su krenuli u tom smeru. Sa kamilama, natovareni. I nije prošlo puno vremena. Od ovud ide ekipa. Na konjima. Svima udarila krv u glavu, pogotovo Davidu, naoštrili sablje, da kidaju. Pa. Nešto kao kad se obnovi teokratija, kad ja uletim u blic, nešto u tom fazonu. I dolazi, i oni dolaze, i kako se zove, i vide karavan kamila. I oni zna šta je ovo. I Avigeja silazi sa kamile
I dolazi pred Davidovo konja i poklanja se, kleči. I kaže, molim te, gospodaru, tako ti velike Božje milosti, nemoj da učiniš to što si naumio da učiniš. Moj čovek je prejek i ovakav i onakav. Oprosti, molim te, evo, ja sam donela sa mojim sluškinjama malo hrane da se okrepite ti i tvoji ljudi. Molim te, zaklinjam te, Bogom živim. Velike njegove milosti radi. Nemoj da uradiš to što si naumio. On je znala šta je on naumio. Pametna žena. I kaže, David, veliki je Gospod koji te poslao. I zbog tebe neću da uradim to što sam naumio da uradim. I uzeo darove i otišao. Vratio se nazad. Vratio se nazad. A ova se vratila kuće. Ovaj buzdova nije ni znao da je ona odnela hranu Davidu. I posle nekog vremena, ne znam koliko, dve sedmice prošlo, kaže u Bibliji, Bog udari ovog, kako mu ime, ne zaboravio sam mu ime, njenog muža, kaže, Bog ga udario i na mesto ga ubio. I taj glas dođe do Davida. Kaže, umro je muž od Abigeje. Kaže, ubio ga Gospod. Jer je bio loš čovjek. I David pošalje svoje ljude kod Abigeje. I dolaze kod Abigeje. Kaže, došli smo, poslao nas je David, da te pita da li hoćeš da se udaš za njega. A ona njima odgovara ovako. Poručite gospodaru Davidu, evo sluškinje tvoje da pere noge slugama gospodara moga. Znači, neću da pere noge samo svom mužu, nego ću da perem noge njegovim slugama. Znači, u prevodu, sve što kažeš, ja sam tu ako mogu nešto da pomognem. Znači, za tebe mi ništa nije teško. Abigeja. To je moja vina, ličnost iz Biblije. Tako da, draga gospođice, hoćete da budete kao Abigeja, pametni ovo, čitajte Sveto pismo, molite se Bogu, družite se sa pametnim ženama da nešto naučite, izbjegavajte druženja s muškarcima, pristojno se oblačite da vas ne bi buzdovani susretali i prepadali na ulici i tako dalje i tako dalje, da budete kao Abigeja. Ima i drugih dobrih ženskih likova u Bibliji, ali Abigeja mi je, zato što je bila pametna, pametna žena. Tako je spasila svoj dom, svoju porodicu, svoje sluškinje. Ovo je bilo, eto, sebi ispalio. Niko ne bi preživao. Napravio bi smetlište od njegove bogate kuće. To se tako radi. Tako se nekada radilo. Nema kod nas, kod Draža Mihajlović. Pa nemoj da ih dirate, to su naša, komunisti su naša zabludela braća, nemoj da ih dirate. To se jedino zadržalo kod muslimana. Taj pristup. Ko nije gledao, ja preporučujem da pogleda, ima jedna serija, izraelska serija, zove se Fauda. Fauda na arapskom znači haos. Na sajtu biblijskifilmovi.com uđite na serije i imate izraelsku seriju Fauda, gde se objašnjava kako se krše ovi iz izraelskih obaveštenih službi sa palestinskim ovim borcima, teroristima, nazovi kako hoćeš. I ti da vidiš kakva su pravila morala kod muslimana. Kad je neko izdajnik, oni mu pobiju celu familiju. Razumeš, tamo neki buzdovan, razumeš, radi protiv interesa svog naroda. Čekaj, njegova žena živi sa njim. Znači, daje mu podršku. Njegova deca, šta će da budu? Pa bit će isto što i otac. Ili tako, majka ih tako uči. Njegov otac i majka. Imaju sina izdajnika, ništa ne reaguju. Pa mi ne znamo te ljadi način, mi ne znamo. Ne znaš, pa gde živiš, na Marsu? Njegov brat, sestra, oni tačno znaju ko se s njim druži, ko je s njim u kontaktu. Kako možda ne znaš, brate? Brat ti je alkoholičar, kurvar, sileđija, razbojnik, ti ne znaš. Kako ne znaš, brate? Jer ne znaš, sad ćemo i tebe da počistimo, pošto ne znaš. Znači oni snose odgovornost. Pa nego šta? Gledajte seriju Fauda, kako rade muslimani. Muslimani su jedni to zadržali, taj biblijski koncept.
Razumeš, to se tako radi, bato. Čistiš dezinfekcija, dezinsekcija, deratizacija. Kidanje, bato. I počistiš sataniste. Nećeš. Onda oni dođu pa tebe počiste. Jasenovac, Auschwitz, Dachau. Razumeš, oni tebe odvale. Brate. Ma nemoj da živjet, nemoj. I on ima majku. Ima majku koja ga podržava. Da to radi što radi. Pa majka ga je tako učila. Pa nije ga majka tako, pa nego šta je, majka ga je pustila na ulicu, ona je odgovorna. Otac, gde je taj otac? To stoji ima kod muslimana. Muslimani su još to zadržali. Ovi drugi svi tuđavi, gdje muslimani kidaju, vato. Kod njih nema cijela bila. Razumeš? Samo ne mogu, brate. Nisu povezani s Bogom kako treba, pa ih onda dođu NATO avioni i... Šta može Saddam Hussein protiv NATO aviona? Šta može Gaddafi protiv NATO aviona? Ne može ništa. Znaš tamo, znaš ti kakva je Libija bila država, vrata. Bilo sve džabe, struja i voda i sve džabe. I uleteli teroristi NATO pakta i odvalili, razumiješ. Mislim, jesu muslimani najmoralniji i tu su sačuvali najviše tih moralnih stvari, ali to je nedovoljno. I Draža Mihajlović je bio moralniji nego komunisti, ali to je bilo nedovoljno. I Srbi su bili moralniji u Ukrajini nego Tuđmanove Ustaše, ali to je bilo nedovoljno. Ne znači da su oni izgubili rat. Oni su sačuvali dostojanstvo. Još uvijek se bore. Svi ovi. Tako da, Avigeja je po meni pametna žena bila. Isprečila je genocid. Dobro, genocid, to je ovako. Jako, ali ne bi bilo ništa ni od nje, ni od njenih sluškinja, ni od dece, ni od... Ma ništa, ma ne bi bilo ništa, to bi bila smetlište. Ovo bi sve pokidao, ovo bi razvalio. To se tako nekad radilo. Kad ulete... I po vama je to ispravno. Nego šta? A kako, recimo, sin problematičan, roditelji to vide i žele da ga sankcioniš? Kome da se obrate? Pa imaš u Bibliji primjer. Došli otac i majka kod Mojsija. Kaže... Naš sin je izelica i pijanica, neće ništa da sluša. Kaže, Mojsije, izvedite tog momka. Izvedu. Kamenovanje. Samo, brate, bam, bam, kamenovanje. Na licu mesta ga likvidirali. Kraj priče. Pa ti imaš zapovest u Bibliji, poštuj oca i majku. Se ne sviđa. Idi, brate, negde gde ti je bolje. Ne možeš ti u kući svoga oca. On je, ovo moj tata je alkoholičar, dovodi žene. On. Brate, živiš u njegovoj kući. Je li ti Bog dao život preko njega? Je li ti on brisao zadnicu kad si kakio, piškio i šta sve ne? Brate, Bog ti dao život preko tog čoveka koji je problematičan. Gle koliko ti široko polje da radiš milion stvari u životu, da se razvijaš. Sad ćeš ti svom ocu da deliš moralne pridike. Ćuti tu ako ti treba, ej, idi mi kupi cigare. Važi tata ako daneseš mu cigare. Živiš, brate, u njegovoj kući. Imaš internet, imaš sobu, radi tamo neki privatni biznis. Kad te on zove tamo, idi mi kupi pivo, odiš kupiš pivo. Živiš u njegovoj kući, brate. Šta, ti će sa njemu da... Tata, nije dobro da piješ pivo, nije dobro da dovodi žene tu. Razumeš, imaš moju majku, ti dovodi žene. Razumeš, ima ti izbaci iz kuće. Češ ti njemu soliš pamet, šta će on da radi? Šta radi tvoja mama, šta radi tvoj tata? Brate, živiš u tuđoj kući, budi pristojan. Ti kad budeš imao svoju kuću, ti razumeš šta će od... Drugo je bilo u teokratiji. U teokratiji ga odvale. Ovo je demokratija. U demokratiji to je okupacija. Razumeš, i sad ti u demokratiji gledaš kako da preživiš. Razumeš? Demokratija ti je moderni nacizam. Razumeš? Kako moderni nacizam? Moderni nacizam. Na finjaka te ubijaju, razumeš? A prikazuju kako je to borba za ljudska prava. Oni te ubijaju. Tako radi. Ako nećeš da budeš nacista i satanista, oni te odvale. I 95% i više ljudi hoće da budu nacisti. Evo ti pare, brate, imaš penzijsko, zdravstveno, plata, posao, ljudi umetnje. Hoće bude nacista, brate. Izlazi na izbore glasa. Razumeš, za nacističke stranke. Evo sada ova goveđa država, NDH. Koronavirus, ne znam, ovo, kao, oni tako ta hrvatska država, oni to ekonomija u minusu stalo, razumiješ, to su nesposobni da funkcioniše ti jezuiti, razumiješ. I sad ovo, sad je pogotovo ekonomija pukla zbog ove korone i ovoga. Nema problema, Evropska unija
daje pomoć Republici Hrvatskoj iznosi od 22 milijarde evra. Nema problema, brate, samo reci koliko treba. Institut za religiozne poslove. Znaš šta je Institut za religiozne? Vatikanska banka. Sad ćemo ti ubacimo, brate, na račun 22 milijarde evra. Nikak problem, samo elektronski. Da, javi, da se živo. Javi tamo onom jezuiti. Razumeš? Znači, oni nemaju problem s parama, brate, oni štampaju pare. A ljudi su prihvatili taj sistem vrednosti. Imaš pare koliko hoćeš, brate, to je što kaže Isus. Što kaže Sotona Isus, daću ti sva blaga ovoga sveta ako mi se pokloniš. Ali Isus kaže, džaba čoveku ceo svet da zadobije, ako duši svoje navode. Tako da...